Poštovani gledalci televizije 5, dobro večer. Emisija Kontakt i već smo najavili večeras u studiju televizije 5 gradonačelnica Užica Jelena Raković-Radivojević. Dobro večer i dobro večer. Ovo je prva emisija u kojoj imamo i pitanje gledalaca. Kasnije ćemo odgovarati na njihova pitanja, ali evo za sami početak da malo pričamo o ovim najnovim dešavanjima. Pre nekoliko dana imali smo obustavu rada u našem javnom preduzeću Bioktoš. Praktično jedan dan je bila ne 100%, ali jedna delimična obustava rada. Vi ste postigli kompromis sa njima, zahtevi su, većina njihovih zahteva je ispunjeno i oni su se vratili normalnom poslu. Da, baš tako kao što ste rekli, posle zaista teških i iscrpnih razgovora kako sa zaposlenim u javno-komunalnom preduzeću Bioktoš, tako i sa štrajkačkim odborima, a i sa sindikatima javno-komunalnog preduzeća Bioktoš, uspeli smo da postignemo na obostrano zadovoljstvo rešenje trenutno njihovog nezadovoljstva, odnosno oni su prethodno nama po proceduri i po zakonu najavili, jel tako, da će štrajkovati. I onda smo mi krenuli u razgovore, u pregovore i uspeli smo da postignemo jedan zajednički, jel tako, dogovor. U njihovom prvobitan, jedan od njihovih prvobitnih zahteva je bilo je povećanje plate za 20%. Međutim, oni potpuno svesni, a naravno i mi ispred u gradskom rukovodstvu, kao i menadžment javno-komunalnog preduzeća Bioktoš, posle iscrpnih razgovora su u stvari smo našli jedno zajedničko rešenje i krenuli u pravcu rešavanja ovog problema, da ni preduzeće, javno-komunalno preduzeće Bioktoš, mora poslovati, odnosno da se ne bi ugrozilo njihovo poslovanje. Došli smo do toga da smo našli to rešenje i povećali, jel tako, koeficijent od onog najmanjeg koeficijenta do koeficijenta 3,2, onog, to je, da kažem, granična vrednost, povećanje koeficijenta, znači za 0,15, što znači da on će sada imati veću platu za 2682 dinara. To je bilo jedan, jel tako, od uslova gde smo najduže i pregovarali. Prvobitno smo njima izašli u susret što se tiče, jel tako, i solidarne pomoći. Solidarna pomoć će biti isplaćena u aprilu mesecu. Osim toga, topli obrok, odnosno nadoknada je povećena sa 280 dinara, sada će iznositi 330 dinara. I regres koji je do sada bio po kolektivnom ugovoru plaćen 80%, plaćat će se 100% i prisustvo, jedan od zahteva je bio, jel tako, i prisustvo predstavnika reprezentativnih sindikata na nadzornom odboru. To po zakonu tačno se zna, regulisano i taj zahtev im je ispunjen. Kada gledamo sada, možemo reći da sve ovo što smo im izašli, jel tako, u susret, a voljeli bismo da smo mogli dati u ovom trenutku i to povećanje više, jel tako, ali i zbog poslovanja preduzeća, a i oni su potpuno to svesni, da u narednom periodu i preduzeće mora pozitivno, jel tako, poslovati. Čak su imali i neki oni radnici nekih ideja i načina da javno-komunalno preduzeće Bioktoš poboljša rad u svojim, jel tako, pojedinim nadležnostima. I oko toga smo se dogovorili, znači to je negde iznos na osnovu svih ovih povećanja, negde oko, znači, 5200 dinara. Ja želim da ovom prilikom se zahvalim svim radnicima javno-komunalnog preduzeća Bioktoš, da se zahvalim i sindikatima i štrajkačkim odborima, ali isto tako da se zahvalim i reprezentativnim sindikatima ostalih javnih preduzeća sa kojima smo isto postigli dogovor, tako da evo taj štrajk koji je trajao jedan dan, oni su obustavili i od juče su svi bili na svojim radnim mestima. Činjenica je da grad Užice u nekom prethodnom periodu je zaista bio čist kad govorimo o
ovom nekom užem gradskom jezgru, da su oni ljudi rade zaista teške poslove, da noću prazne kontejnere, da noću peru ulice i mislim da i to povećanje koje imaju, da je to zaista opravdano i da... Međutim, ono što se oni žalili, to je i česta promjena direktora i sada imamo jednu situaciju da novi direktor koji još nije ni postavljen, zatekao ga je štrajk. I sad treba čovjeku ostaviti bar onih 100 dana da se snađe. Upravo taj neki vakum prostor postavljanja novog direktora javno-komunalnog preduzeća Bioktoš je, da kažem, neću reći iskorišćen, jel tako, da bi se ispunili, jel, neki zahtjevi, ali jednostavno tu je došlo do jednog malog rascepa, tako ću reći. Treba čoveku izaći u susret, što su oni naravno i radnici obećali, i da će svakako pomoći onoliko koliko oni mogu. Ono što sam sigurna da sa novim rukovodstvom u javnom komunalnom preduzeću Bioktoš, da će to preduzeće zaista funkcionisati, kao što ste im vi malo pre rekli, dobro, ali se nadamo i ka boljem, odnosno da će se napraviti već značajni pomaci, ali za sve je potrebno malo vremena i sasvim je korektno i da novom direktoru damo određeno vreme da on uđe u način funkcionisanja, da sprovede i neke svoje aktivnosti, zamisli koje dole, koji žele, jel tako, da sprovede, a sve sa jednim ciljem da zaista naš grad bude čisti i da sugrađani budu zadovoljni. Pa svako povećanje plata bi sa sobom povlačilo i povećanje cena i onda bi to pitanje koliko bi građani to i razumeli i prihvatili, tako da je ovo neki kompromis koji je na dobro, da kažem, svih i vas u rukovodstvu, a i zaposlenih, a i sa druge strane i građana našeg grada. Ono što smo imali u isto također u nekom prethodnom periodu, to je rekonstrukcija i konačni završetak gradske pijace. I kad se sve to završilo, građani se žale da je krov visok, trgovci se žale da je duva promaja, da oni prvi i drugi red koji su na kraju ispod one nastrešnice, da im zakisuje roba, da oni kisnu. I onda sada, ja moram da kažem, vi to nikada niste ni rekli, ali taj projekat je usvojen pre 7 ili 8 godina, ja nisam siguran. Znači, radio se fazno, u tri faze. U prvoj fazi je izgrađena mlečna hala, u drugoj fazi je izgrađen objekat koji je i sada poslovna zgrada Bioktoša i ovo je bila, da kažemo, završna faza. Ja zaista ne znam ko je radio projekat, ko je bio projektant. Znam da nisu ljudi iz Užica, ali ono da su radili naši ljudi, oni znaju kakve su ovde zime, kakve su kiše, sigurno ne bi predvideli onoliku visinu. I eto, ovo je vama sada zapalo, da kažemo kao vruć krompir, da morate ovo rešiti. Kao i još mnogo drugih stvari. Pa dobro, ali ovo je baš onako što ipak je ta gradska pijaca neki, da kažem, naš i gradski brend i tolike godine postoji, ljudi imaju prosto naviku da tu dođu i sada su mnogi razočarani kad vide onako visoko i vi to nekako morate rešiti. Da, gradska pijaca, odnosno zelena pijaca, nije rekonstruisana, odnosno u nju je bilo ulagano 40 godina. Sve te probleme koje ste vi naveli su problemi koji su rešive prirode. Ne znam da li bi ih uopšte bilo korektno da ja komentarišem taj projekat, jer u donošenju izrade, odnosno u izradi tog projekta, niti sam učestvovala, niti sam uopšte dala, da kažem, zeleno svetlo na taj projekat, ali natkrivanje pijace je urađeno onako kako je i bilo zamišljeno u tom projektu
I svakako da nakon rekonstrukcije pijace, odnosno završetka svih tih faza, je došlo do toga da zaista postoje neke mane i neki problemi. I gradsko rukovodstvo je svesno, jel tako, svega toga i mi smo već dva sastanka napravili i sa zakupcima Tezgi i rukovodstvo Bioktoša i predstavnici grada su bili na razgovorima sa njima da vidimo koji su sve to problemi, a u prošlu nedelju je dolazila je firma projektant iz firme koji su i izradili, jel tako, taj projekat i postoje neka tri tehnička rešenja gde sa vrlo malo novca, odnosno sa vrlo malo ulaganja se mogu rešiti svi ti nedostaci. Tako da veoma brzo će taj problem biti rešen i hoću da kažem da je to zaista evidentno i da postoji, jel tako, to nezadovoljstvo naših sugrađana, ali sam sigurna da će vrlo brzo pijaca vratiti svoju dušu i da ćemo sve te nedostatke zajednički rešiti. Ali evo kao što smo i krenuli ovu emisiju, krenuli smo i sa nekim problemima, dobro, sa nekim sa tekućim ili tako problemima, sa nekim nasljeđenim problemima, ali želim da kažem da sadašnje gradsko rukovodstvo ne krije probleme. Vrlo radimo otvoreno i transparentno, ali isto tako se ne bavimo time da pišemo saopštenja i da posle svih razgovora, pregovora, dogovora pozivamo novinare na konferenciju, je li tako, za novinare, ali svi ti neki problemi koji su i postojali i koji će postojati su deo upravo jednog normalnog dela priče gde ljudi koji rade jednog trenutka se može i to desiti pa da se, jel tako, javi neki problem. Ali isto tako moram da kažem, svi ti neki problemi koji su rešivi, neki mogu da se reše veoma brzo, neki mogu da se reše kroz jedan duži vremenski period, neki zahtevaju i novčana ulaganja, je nešto što prati ljude koji rade, a upravo oni koji konstantno daju saopštenja i konstantno imaju kritike na gradsko rukovodstvo, šta god se radilo ovom gradu, pa ja bih rekla da upravo ništa toga mnogo nisu ni uradili u ovom gradu, pa zaista zato nisu ni imali problema. Ali ako vam kažem da posle 40 godina se ulaže i urađena rekonstrukcija pijace. Ukoliko je posle 40 godina rešen problem sanacije klizišta u ulici Svetozara Markovića, ukoliko je rešen problem čeličnog cevovoda u gradskoj opštini Sevojno, posle 30 godina više nema problema u vodosnadbevanju i da je grad, bez obzira što je taj projekat čekao u kancelariji za javno ulaganje, zajedno sa javno-komunalnim preduzećem Vodovod krenuo, da smo ga završili, da smo asfaltirali. Znači, svi neki dugogodišnji problemi koji su godinama unazad nisu bili rešeni, ovo gradsko rukovodstvo sa punim pravom, mogu da kažem, rešava. Ukoliko smo rešili te neke velike probleme, a čekaju nas i realizacija velikih projekata u kojima će nadam se danas i pričati, onda su to neki problemi koji prate i one ljude koji rade. Oni koji ne rade, oni nikad ne mogu ni imati nikakvih problema. Dobro, još da pojasnimo, pošto u javnosti i po društvenim mrežama se piše da je krov na zelenoj pijaci plaćen 120 miliona, 120 miliona, onoliko koliko ja znam, je koštao ceo projekat. Tako je. Znači, projekat je bio u tri faze. Znači, to što kažu da je nadkrivanje pijace koštalo 1 milion evra, to nije tačno. Kompletan projekat ima tačno podaci koliko je šta prva faza koštala, koliko druga, koliko treća faza. Prema tome, to su dezinformacije. To nisu tačne informacije. Dobro, to je važno da kažemo. Inače, ako ne objasnimo, onda se, da kažemo, neistina prenosi od jednog do drugog i, kako se kaže, 100 puta ponovljena laž postane istina.
kad smo već kod problema... Da nastavimo dalje sa problemom. Dobro. Šta ćemo sa gradskim bazenom? 19. aprila... Odnosno bazenom za decu na gradskoj plaži. Da, razumela sam dečji bazen na gradskoj plaži, da. 19. aprila se završava tender za sanaciju gradskog dečjeg bazena. Projekat je urađen, uradio ga je Građevinski fakultet. Nakon izbora izvođača radova mi ćemo krenuti u potpisivanje ugovora i nakon toga početkom, sredinom u stvari maja, dok se završi čitava procedura, krenut će se u sanaciju bazena, dečijeg bazena. Ono što hoću da kažem, a to sam rekla i za skupštinskom govornicom, izvođač radova koji je radio na rekonstrukciji dečijeg bazena na gradskoj plaži, sa njim smo postigli dogovor, pošto su revidiranjem i projekta i svih radova koji su izvedeni na dečijem bazenu, ustanovljeno je da je napravljeno niz propusta, dogovoreno je sa izvođačem radova da od kompletne sanacije, odnosno onih sredstava koji su potrebni za sanaciju dečijeg bazena, on će uplatiti 68%, a ostalih 32% je na projektantu. Sa projektantom još uvek pričamo, sa osiguravajućom kućom, pošto on ima polisu osiguranja. Ukoliko se ne dogovorimo sa projektantom na taj način, onda ćemo njihovo dugovanje naplatiti sudskim putem. Znači i projektant snosi odgovornost, ne samo izvođač. Tako je, i izvođač radova i projektant su otkriveni propusti u projektno-tehničkoj dokumentaciji i u izvođačkim radovima. I zaista se iskreno nadamo da ćemo leto dočekati sa saniranim dečijim bazenom. Dobro, i tu isto kruže priča da će grad ponovo da preuzme, da plati sve. Ne, grad neće preneti. Ne. Ja sam to rekla i sada ovde kažem javno da me svi sugrađani čuju. Nijedan jedini dinar iz budžeta grada Užica neće biti izdvojen za sanaciju gradskog dečijeg bazena na plaži. Dobro. E sad, dolazimo do teme obilaznice. Mi imamo neke snimke koje sada građani mogu da vide da u Volujcu već se gradi i već se naziru konture jednog novog objekta gde će biti smešteni kineski radnici. To je onako, da kažemo, prvi znak da će oni uskoro i doći tu. Da. Urbanistički projekat je revidiran i nadležno ministarstvo... Izvinite što vas prekidam. Da kažem, moramo da ponovimo. Vi kad ste prvi put i kad ste predsjedniku rekli da imamo projekat, da imamo rešene imovinske pravne odnose, stvarno je postojao projekat. Da. Međutim, projekat iz 90. godine... Da, objasnit ću, ja to sada reći ću to sve, tako je. Nije više bio validan, morao se raditi novi projekat. Da. Ja prvo hoću da kažem kakva je trenutna situacija. Dobro. Urbanistički projekat je završen, nadležno ministarstvo građevinarstva je dalo svoje pozitivno mišljenje. U toku marta meseca je podnet zahtev od ministarstva građevinarstva za izdavanje lokacijskih uslova. Da se izdaju lokacijski uslovi, potrebno je od mjesec do mjesec i po dana. Nakon toga je sljedeća procedura, zahtev za izdavanje građevinske dozvole. Tako da, što se tiče dozvola, očekujemo da će one fazno biti građevinska dozvola izdavana iz razloga što će i radovi na samoj obilaznici, odnosno na mostovima, fazno biti i rađeni.
Da, projekat obilaznice oko Užice je postojao prvobitan projekat još iz 1993. godine, ali nakon geomehaničkih i geotehničkih ispitivanja koje su sprovedena, odlučeno je da zbog bezbednosti u sam projekat mora biti urađena još, jel tako, tri mosta, pa sada imamo jedan viseći most u dužini od 250 metara i još sedam mostova, a prvobitno je bilo u projektu pet mostova. Samo obilaznica je 4,8 km, i ono što ja sada mogu da kažem, a videli ste i vi juče kada ste to, jel tako, snimali, gore se radi na infrastrukturnom uređenju prostora kampa u Volujcu, gde se postavljaju montažni, jel tako, objekti, i nakon izdavanja dela, jel, građevinske dozvole, radovi će da krenu sredinom juna meseca na obilaznici oko Užica. Sam projekat finansira Vlada Republike Srbije, komercijalni ugovor je potpisan, sredstva su obezbeđena, procenjuje se da je vrednost ovog projekta preko 30 miliona evra. Dobro, znači samo čekamo Kineze i pa da krenemo s radom. Pa Kineze su već stigli, eno i gore su u Volujcu, rade kamp, tu su. Dobro. Imamo i vrtić na Carini koji se gradi, ali čini mi se da nije on baš ne ide nekim tempom, kako je bilo predviđeno, da se malo kasnije se radujemo, ali generalno čini mi se da svi izvođači koji rade, ali to se ne može da kaže onaj ko radi u privatnoj režiji. Ja vidim da se zgrade podižu za par meseci velikom brzinom, ali izgleda izvođači kad dobiju posao u javnom sektoru, oni mnogo ne žure, to računaju, to im je sigurno i tako mogu da otežu, a sa druge strane, iako ih raskinete ugovor, nema ko drugi da se javi. Da. Da, zaista je bio problem jednog trenutka sa firmom koja je izvodila ove radove, odnosno ovu prvu fazu, izvođačku na ovaj vrtiću. Međutim, prevazišli smo ovaj taj problem. Oni su odradili deo po ugovoru radova koji su bili predviđeni. Sledeće nedelje se raspisuje tender za sve građevinske radove, i za spoljne i za unutrašnje, tako da ćemo imati u narednih mesec dana završenu i tu javnu nabavku i krenut ćemo u nastavak radova na Carini, odnosno na vrtiću. Kad bi bilo realno da deca krenu u vrtić? Naredne godine? Pa ja mislim sada kako stoje stvari, ja da ne obećam nešto što se neće, jel tako, ispuniti, ali ja mislim da je to svakako naredna godina. Malo su nas usporili ovi problemi sa izvođačem, jer je njegova firma u stečaju, pa onda je tu bilo niz procedura i niz zakonskih regulativa koje smo mi morali ispoštovati zajedno sa njima. Rešilo se to, obuhvaćeni su svi građevinski, jel tako, radovi, i za 7 dana će biti raspisana i ta javna nabavka, i odmah po potpisivanju ugovora onaj izvođač koji dobije može da krene sa radovima. Ali zanimljiva stvar, evo, pričamo sada oko javnih nabavki, oko izvođača. Verujte, sa svim predsjednicima opština u nekom prethodnom periodu kad smo pričali, svi imaju isti problem. Šta se zapravo dešava da mi ovde nemamo dovoljno izvođača, da imaju pare obezbeđene, da je sve, a da izvođača nemamo kako za izgradnju puteva, tako i za nekih drugih objekata, za razne rezervoare. Evo, u Nove Varoši ne mogu da nađu. Javio se čovjek iz Kragujevca da radi rezervoar u Božetićima, i onda postavljamo pitanje gde su ti ljudi, gde su naše firme. Pa ja mislim da su te naše firme tu negde, ali svako ima prioritet. Pa i sve te naše firme verovatno tamo gde misle da će više profitirati, odnosno gde će bolje, jel tako, zaraditi, što je interes, jel tako, ove firme. Oni su okrenuti prema tome. A mislim da nekako
splet nekih i zakonskih regulativa i svih procedura i svega onoga što mi moramo kao u gradu da, jel tako, sprovedemo, sve to traži neko vreme i onda izvođači su tu negde, krene se to da radi, a onda odjednom vas dočeka to da izvođač koji je tada imao sve apsolutno papire, sve bilo čisto, dođe u takvu situaciju da je, znači, njegov račun u blokadi i vi se onda nađete u neobranom grožđu. Šta sada, kako, kako brzinski, kako na najbrži mogući način prevazići taj problem, krenuti, a isto tako nas usporavaju u sprovođenju, odnosno realizaciji tog projekta. Nama je vrtić na Carini, projekat o kome smo i mi pričamo i veoma važan i zbog populacione politike, i zbog dece, i zbog smanjenja liste čekanja dece koje čekaju upis u vrtiću i radimo zaista sve, a onda dođete da imate problem sa jednim izvođačem, problem sa drugim izvođačem, onda preduzmete sve da se to što pre rešava, ali se tu izgubi neko, nažalost, dragoceno vreme i onda dođemo u tu situaciju da nešto što smo trebali da završimo i što je po dinamici, jel tako, tog plana trebalo da bude do tada i tada, prekorači se i onda samo upadamo i mi u problem, a i oni sa neke druge strane, ali u svakom slučaju problem sa izvođačem koji smo imali za vrtić Carina je rešen. Kažem vam, sada se raspisuje novi tender i on obuhvata kompletno građevinske radove, kako spoljašnje, tako i unutrašnje, a onda nakon tih građevinskih radova, naravno, kreće opremanje i sve ono što je, i sve ostale, jel tako, procedure koje se ne... Iz najbolje namere, na kraju se napravi problem, ali šta da radimo? Ali ono što je najvažnije, ja to želim da kažem, zaista i u takvim nekim komplikovanim situacijama kada uopšte ne očekujete da će se tako nešto desiti i da se može desiti, jer ta firma je bila solventna, ta firma je koja je s tim gradnja, koja je radila, koja je bila izvođač. Znači, oni apsolutno u tom trenutku nisu imali, jel tako, nikakvih problema i potpuno uredno su prošli svu proceduru, izabrani na tenderu i onda odjednom se zatekne to da dolazi do tog problema, ali sve ono što smo krenuli, to će se sigurno i završiti. Dobro, mi smo imali uvek tu... treba imati malo strpljenja i uvek, ja uvek pokušavam da se nađe neko kompromisno rešenje, ali ono rešenje koje neće biti na štetu građana. To sam striktna, izričita i tu nema. Znači, sve ono što se vidi da je propust ili izvođača ili projektanta, kao što je i za dečji bazen na ovoj plaži, će oni snositi konsekvence, odnosno moraće da nadoknade sve troškove, odnosno da se taj problem reši bez izdvajanja sredstava iz budžeta grada. Dobro, mi smo imali tih situacija i ranije, verovatno se sećate, 2007. i 2008. godine, kad je krenula da se gradi sportska hala u Krčagovu, čak je tada ministarstvo za kapitalne investicije našlo izvođača i oni su tu došli, radili nekoliko meseci, otišli u stečaj i na kraju je to grad morao da završi taj projekat. Znači, to se dešavalo i ranije, nije to ništa da je nešto novo. E sada, hoćemo li da počnemo da odgovaramo malo i na pitanja? Može. Ja sam želela samo, evo, ali sigurno ćete me to pitati. A vratit ćemo se mi posle, imamo mi još neke druge stvari, naravno. Tako je. To ćemo pričati na samom kraju, ali evo, pošto su ova pitanja uglavnom vezana, da kažem opet, za neke probleme. Nadam se da neće biti mnogo teško i da će imati odgovor, ali dobro, tu sam. Evo, recimo, pitanje građana, peroni na autobuskoj stanici su zavareni. Znači, ne može da se prođe. Građani se žale da dok izađu sa autobuske, dok obiđu kroz autobusku, zakasne za sljedeći autobus, vjerojatno ako putuju prema Krčagovu ili prema Sjevojnu,
kasne na posao pa moraju da plaćaju taksi. Da. To se desilo nekad prošle godine, od 92. od kada postoji autobuska stanica, uvijek su ti izlazni peroni bili otvoreni. Šta se desilo? Da, napravio se jedan propust, odnosno ne dobra koordinacija između partnera u javnom saobraćaju ovdje kod nas. Mi smo angažovali saobraćajni fakultet iz Novog Sada da se uradi jedan projekat. U ovom trenutku su napravljene konsultacije sa njima, projektni zadatak je urađen i veoma brzo ćemo rešiti i problem vrteške, jel tako, na autobuskoj stanici. I taj problem pre svega se desio što je partner, odnosno prevoznik, Beče prevoz iz najboljih, jel tako, namera i načina što boljeg njegovog funkcionisanja uradio to. Shvatili smo i mi vrlo brzo da je to problem i taj problem će biti rešen u narednih mjesec dana zajedno sa prevoznikom, odnosno Beče prevoz. Zaista je problem. Evo, desi se da neka dođu 2-3 autobusa, to je ujutru stampedo kroz prizemlje. Pitanje dana kada će neko da se povredi, onda svi hoće da izađu na vrata. Malo ishitrena, moram da kažem, malo ishitrena reakcija Beče prevoza, odnosno prevoznika, ne mislim sa nekom lošom namerom, ali se pokazala kao nešto što nije dobro. I to će, dobro, biti, znači, to će biti rešeno. Dobro. Stojim iza toga. Opet pitanje vezano za cenu peronske karte, koja sada košta 100 dinara, pa je građanin naveo kao primjer da je vozna karta do Bele zemlje 70, a do Bioske 110. Da. Moram da kažem da je nadležno ministarstvo uradilo kategorizaciju svih autobuskih stanica u Srbiji, da je naša autobuska stanica u drugoj kategoriji i da oni trenutno sad rade i na tome da se odredi jedna maksimalna cena peronske karte. Ona je bila u nadležnosti za sada peronska karta prevoznika i ono što ja znam. Ta peronska karta se, cena peronske karte se nije menjala, jel tako, unazad ovaj godinama i kažem opet je u nadležnosti prevoznika, ali kada upravo relevantne institucije, to će se desiti veoma brzo, dođu do određene cene, odnosno maksimalne cene, onda ćemo vidjeti u kojoj kategoriji, a mi smo u drugoj kategoriji, koliko može da bude ta maksimalna cena. Svakako da će se revidirati, odnosno da ćemo smanjiti ako ne bude. Ali kao što i do sada bilo, ja moram da kažem da je to bila nadležnost prevoznika, odnosno u ovom slučaju Beče prevoza, dobro, sama peronska karta. Nije ali logično ono, da peronska karta bude 100 dinara, 70 nije, dinara do Bele zemlje. Naravno, naravno. Ali moram da kažem i da ta karta je koštala, ne košta ona 100 dinara sada. Ona košta unazad godinama je da, ovaj, da, bila, jel tako? Jeste, naravno. To, ja mislim to da vi tako godina. Imate tu tako informaciju. Je, tako je. Ali upravo da bi se prevazišao taj ovaj problem je i ovaj nadležno ministarstvo će odrediti ono što je do njih. Oni su radili kategorizaciju, a nakon toga će to spustiti na niže nivoje i odredit će se maksimalna cena peronske karte za autobusku stanicu našu koja je, znači, u drugoj kategoriji. Ali ja mislim da generalno sa javnim prevozom našim je onoliko koliko ja imam informaciju. Ne, građani su zadovoljni, su zadovoljni što se tiče prevoza. Ja moram da kažem da je cena karti u našem javnom prevozu jedna od najnižih cena, znači, u Srbiji. I to smo uspeli ugovorom da postignemo i ja se nadam da će to tako i ostati. Tako da sve te opet stvari koje se dešavaju i ti problemi i oko perona i oko peronske karte će se rešavati u narednom periodu. Dobro. E sad imamo nekih pitanja za koje nije nadležan grad, ali evo ja ću, dobro, čitati sva pitanja koja su stigla. Možda da ne bude, znam neke odgovore, možda ne, ali dajte da ih čujemo zajedno. Ali u suštini građani kad kažu idemo u opštinu
ona tamo žuta zgrada koju si zovemo opština, sad ima, da kažemo, gradska kuća, to je malo novijeg datuma, građanima je to sve. I oni pokušavaju da reše i lokalne, a i neke nadležnosti koje pripadaju republičkim institucijama. Pa evo, pitanje je kada će početi da radi magnetna rezonanca u bolnici. E sad vi, s obzirom da ste došli, da ste bili direktorka bolnice... Ja moram stvarno da kažem da je to nadležnost menadžmenta zdravstvenog centra i da imam neku vrstu, jel tako, odgovornosti i kao lekara i kao gradonačelnika, ali to je pre svega pitanje za menadžment zdravstvenog centra. Da sam sada u bolnici, verovatno bih mogla da dam adekvatan odgovor, ali sigurno u interesu svih pacijenata da magnetna rezonanca što pre proradi. Dobro, pitaćemo, zvaćemo bolnicu pa ćemo pokušati da nam daje odgovor. E sad imamo, ovo je bilo nekoliko pitanja. To se radi o putu potočanje košute. Dobro, potočanje košute. Jedan deo puta je završen, drugi deo nije. Građani su zvali i kažu da navigacija vodi ljude baš tim putem i kad krenu u Stopića pećinu, kad krenu u Drežnik, u Ravni, tim putem, a da je put u mnogo lošem stanju. E sad, ja ne očekujem ni od vas da vi znate svaku deoncu puta gdje je, šta je, to ima nadležan gradski većnik, ali evo. Da, potočanje Košuta je veoma značajan putni pravac. Dug je nekde oko 4,5 ili 4,7 km i rekonstruisan je deo tog putnog pravca u prethodne 2-3 godine. Mi smo u budžetu grada Užica za ovu godinu predvideli nekde oko 9 miliona, ali ne za kompletnu rekonstrukciju, odnosno sanaciju u dužini od 1 km. Ostatak, znači deonice toga... Znači još ostati kilometar i nešto. Tako je, ćemo raditi sljedeće godine. Znači, to je dobra vest za oni koji su postavili to pitanje. Ali građani kažu da je ostala najgora deonica. Da, ja sam imala i zahtev od grupe građana koji su tražili barem da se popune, odnosno da se ispune ove rupe koje su na tom putu, ali time nećemo rešiti problem. Znači, kompletna rekonstrukcija i sanacija u dužini od 1 km će biti urađena u toku ove godine, a ostatak od 1,7 km sljedećeg godine. Evo opet jedno pitanje vezano za, da kažemo, zdravstveni centar, da aparat za kolonoskopiju u bolnici ne radi godinu dana. Prema informacijama iz bolnice, aparat je popravljen u septembru, u mjesecu i stoji u Beogradu, jer doznačena sredstva za ovu svrhu iz Ministarstva zdravlja nisu uplaćena za popravku aparata. Pa vjerojatno taj ko je servisirao neće da ga da dok se ne plati. Čovjek kaže da boluje od karcinoma, debelog creva. Pitanje opet za rukovodstvo zdravstvenog centra. Da, da boli od karcinoma debelog creva, da nema para da plaća kolonoskopiju u privatnim ordinacijama. To je opet, znači, pitanje za... To je ipak pitanje za rukovodstvo zdravstvenog centra i opšte bolnice Užice. Dobro, vjerovatno će čuti neko ovo što večeras pričamo, pa će se i oni zainteresovati. Da li će grad Užice ulagati više sredstava za osobe sa invaliditetom i osobe koje primaju socijalnu pomoć od 10.000 dinara, jer sa tim iznosom ne može da se živi. Postoji li mogućnost da nadležni u gradu izađu na teren zajedno sa Centrom za socijalni rad da vide u kakvim uslovima žive osobe sa invaliditetom? Budžet prošle godine, znači za 2022. godinu za socijalno davanje, odnosno za socijalnu politiku je bio 142 miliona dinara. Budžetom za 2023. godinu je predviđeno 170 miliona. Više, znači 30 miliona više. 30 miliona smo predvideli više.
Postavili ste mi pitanje, samo mi još jednom ponovite, da li će moći da naša centar za socijalni rad, jel tako, da izađe naša... neko iz grada sa ljudima iz centra za socijalni rad da obiđe, da vide kako ti ljudi žive, u kojim uslovima? Upravo iz tog razloga koje sam sada navela, povećanje automatski, znači za tih 30, odnosno 28, jel tako, miliona, je ostavlja prostora da se socijalna davanja, odnosno socijalna pomoć poveća tim ljudima. Ali isto tako moram da kažem, 70 miliona je ostavljeno i za funkcionisanje našeg gradskog centra za pružanje socijalnih usluga u našem gradu. I upravo oni angažuju veliki broj i saradnika i gerontodomaćica i povrh svih onih ljudi koji su zaposleni i preko njihovih, jel tako, usluga koje oni pružaju, a trenutno pružaju nekdo oko 11 usluga, izlaze u susret i upravo osobama, jel tako, sa invaliditetom, a i grad Užice, odnosno gradsko rukovodstvo i tekako ima dobru saradnju sa svim udruženjima i svake godine preko projekata koji grad raspisuje, sva ta udruženja kao i organizacije civilnog društva i udruženja ne samo osoba sa invaliditetom, nego sva ostala udruženja preko, znači, projekata mogu dobiti naknadno, znači, određena sredstva i ove godine smo obezbedili, tako da imamo negde u budžetu oko 14 miliona za projekte osoba, udruženje za osoba sa invaliditetom, a negde za projekte vezane za, jel tako, organizacije civilne zaštite, negde oko 5 miliona. Znači, i tu smo napravili jedan pomak. Mi smo kao lokalna samouprava potpuno svesni trenutka i vremena u kome živimo i zaista se trudimo da na sve moguće načine i sva ona socijalna davanja koja idu preko Centra za socijalni rad budu na vreme i isplaćena. I ne samo to, često imamo i dopise i ljude koji nam dolaze u opštinu i stalno razgovaramo sa njima i pričamo i većnik koji je odgovoran za socijalnu politiku i svi ostali u gradskom rukovodstvu i zaista izlazimo u susret i osobama koji imaju problem i sa bolestima i sa nadoknadom za razne, jel tako, problema i stvarno mislim da kao gradsko rukovodstvo posebno pažnju poklanjamo socijalnoj politici i ne samo socijalnoj politici, posebno ovamo i populacionoj politici. Da, i pre 3 godine smo jedan od prvih gradova, jel tako, koji je uveo tu meru da izdvajamo svake godine po 3 miliona i za lečenje bolesne dece. Hvala Bogu da uvek ta pozicija ne bude iskorišćena svake godine, ali eto, tu smo da i na taj način izađemo u susret, da ne kažem sve ostale mere koje u okviru i same socijalne politike sprovodimo. Znači, poseban jedan naglasak bih rekla da smo lokalna samouprava koja izuzetno vodi računa o osobama sa posebnim potrebama i uopšte sa osobama sa invaliditetom i posebno pažnju poklanjamo socijalnoj politici. Dobro, ja hoću da pomenem i na neki način da pohvalim nedavno porodice Skremana kojima je izgorela kuća, grad je dao 1 milion dinara i zaista ozbiljna pomoć. Imali smo i u Sevojnu porodici gdje je izgorela kuća i uglavnom da pomažete. Da, iz gradskog budžeta smo za upravo tu porodicu izdvojili 1 milion dinara, ali isto hoću da kažem da je gradsko rukovodstvo je angažovalo i privatnike koji doniraju svoje sredstva, odnosno izvođače koji sada trenutno rade i skoro sam pre nekoliko dana bila u Kremnima i videla da izgradnja njihove kuće zaista dobro napreduje i hvala i svim donatorima
svima. Hvala svim onima koji su se, da kažem, posle naših razgovora uključili i svim građanima i svim onima koji su pomogli porodici koja je zapaljena kuća. Ja mislim da mi smo prikazali taj snimak i suze onog dečaka koji je rekao da ja više nemam kuću, da je ono onako ganulo mnoge i niko nije ostao ravnodušan. Da, veliki broj naših i sugrađana i sugrađanki i ljudi koji imaju svoje građevinske firme, svi su se uključili i kažem vam, raduje me što će oni za par meseci dobiti ukrovljenu kuću. Evo, juče smo imali i, da kažemo, naši najstariji sugrađani iz Kluba 3 su pokazali jednu zaista lepu solidarnost, prikupili su i novčana sredstva od, da kažemo, njihovih baš skromnih primanja, a i dosta garderobe kako bi pomogli. Da, ispratila sam i ovo udruženje Užičanke i one su se baš onako maksimalno angažovale u svemu tome i veliki broj sugrađana izašao u susret i hvala im, naravno. Evo, imam jedno pitanje iz Volovica. Kada će da počne da se obraća đačke autobusne linije Kadinjača Užice? Zahtjev je podnest pre 6 meseci, ali odgovora nema. 68 dece ide u školu u Užice. Spisak dece sa imenima roditelja je dostavljen nadležnima. Ta linija je bila aktivna pre 3-4 godine. Upoznata sam sa tim dopisom. Većnik za saobraćaj me je upoznao sa tim i mogu da kažem da me raduje što ima i toliko dece i što postoje potrebe za otvaranje staro-novih, da kažem, linija, ali od sledeće školske godine će početi ta linija da saobraća. To je lepa vest. Sad opet imamo neka pitanja vezana za... Nemojte neko teško, samo molim. Pa dobro, opet nije. Kažem, nije u vašoj nadležnosti, ali ja hoću da pročitam sva pitanja koja su stigla. Opet se radi o zdravstvenom centru, hoće li se poboljšati uslovi na psihijatarskom odeljenju u Užičkoj bolnici. Gledalac kaže, tamo se mnogo puši, pacijenti puše po hodnicima, to je vjerojatno i njihova, kažemo, i radna terapija, trebalo bi napraviti prostoriju za pušenje. E sad, taj prostor je bio predviđen i za rušenje, još uvek se to nije dogodilo. Ja ću reći da odeljenje psihijatrije je rekonstruisano pre, recimo, 7-8 godina, da je ono izgledalo u mnogo lošim stanju nego sada. O tome da li pacijenti na psihijatriju puše, su pre svega odgovorni zaposleni tamo, ali takvim osobama koje imaju dijagnoze psihijatrijske, svakako je deo terapije i dozvoljeno je ne samo u opštoj bolnici Užice, nego u svim bolnicama. Da li postoji posebna prostorija, mesto, to je već samim načinom funkcionisanja ustanove određeno, ali svakako da je predviđeno odeljenje psihijatrije vrlo brzo i ono za rušenje, jer će se tu graditi nova zgrada, tako da to je neki odgovor, da dam neki odgovor i na pitanje koje je vezano za zdravstvo. E sad imamo jedan predlog zanimljiv jednog građana koji kaže da zbog zagađenja vazduha u Užicu da se uvede parni brojevi ponedjeljkom, sredom i petkom, neparni da voze utorkom i četvrtkom i subotom, a nedeljom da mogu svi. Da. To nije možda izgledalo. Pa dobro, da vam kažem, uvijek ima tih predloga koji stignu kod većnika za saobraćaj. Bio je nekad par neparni, to pamtite sigurno. Sećamo svi da je to bilo. Ali to jeste i možda bi bila neka od mera za smanjenje zagađenja vazduha u našem gradu, ali sve one ostale mere, ne znam koliko je izvodljiva, iskreno rečeno. Mislim da tako kako ste pročitali, vrlo teško, mislim da bi došlo do opšteg kolapsa u saobraćaju. Svaka kuća ima 3 auta i uvek bi neko vozio.
ali stručne službe i lica koji su zadužena za to svakako imaju zadatak da iznađu još neke dodatne mere koje se odnose na zagađenje vazduha u našem gradu, ali lično mislim da taj predlog u ovom trenutku nije izvodljiv. Da, naravno. Sad imamo isto pitanje. Evo, nadovezat ću se. Ja pre svega mislim kada pričamo o takvim stvarima da mi treba da krenemo od onoga i što smo radili i što radimo uopšte da smanjimo zagađenje vazduha u našem gradu. To je pre svega gasifikacija. Grad Užice je već odavno preduzeo sve mere, radi se gasifikacija svuda. Ove godine je opet akcijska cena priključka na gas, da. 450 eura, kao što je bila i prošle godine, što je na opet na dve godine. Znači, što je isto dobra cena u odnosu kada poredite sa ostalim gradovima, jel tako, u Srbiji. Da mi sprovodimo sve one mere energetske efikasnosti, da radimo energetsku sanaciju objekata, škola. Mi smo prošle godine uradili gasnu kotlenicu i u vrtiću Bambi i u domu zdravlja, odnosno u centru za majku i dete. Uradili smo u velikom parku i to treba da radi, da kažem, da radimo na tome. Dobili smo pre par dana i da od Ministarstva zaštite životne sredine da će se sredstva za gasnu kotlenicu i u Narodnom pozorištu, to je ustanova kulture koja ima problem sa grejanjem dugogodišnji, dobili smo sredstva od ministarstva, sa dodatim sredstvima grada krenuće se u izgradnju gasne kotlenice, rekonstruisane će biti sve te mašinske instalacije i u okviru projekta Prestonice kulture Narodno pozorište će dobiti jedan sasvim novi izgled. Znači sve ono što radimo i energetsku sanaciju i gasifikaciju i sve one mere koje sprovodimo, koje su naravno uvedene i na državnom nivou, spuštaju se na lokalni nivo, mi sprovodimo i u tom pravcu treba da idemo. Skoro sam čula negde da bi bilo najbolje da grad finansira i da bude besplatan priključak na gas, ali verujte mi da u ovakvoj situaciji mislim da grad ne bi smeo sada trenutno da uđe. To je dobra inicijativa. Možemo je razmatrati u nekom narednom periodu i dobro je svakako za sve naše građane jer zdravlje nam i jeste na prvom mestu. Da bi se neko zakačio na gas, mora da ima legalan objekat. Legalizacija je u toku. Mnogo objekata nije legalizovano i to baš ne ide isto nekim tempom. Ja sam imao iskustvo godinu dana oko legalizacije i vidim da nema dovoljno ni ljudi, nema dovoljno... Moram sada to da kažem. Promenile su se stvari u Upravi za urbanizam, odnosno Odeljenju za legalizaciju. Oni su revidirali svih negde oko 12.000 predmeta koji su bili predati u prethodnom periodu. Krenuli su znači, u kažem, samo tu revidiranje svih tih predmeta da se vidi šta nedostaje i kada se na kraju sve svelo, došli smo do toga da negde je oko 8.000 sada trenutno predmeta koji nisu, jel tako, rešeni, a koji će u narednom periodu vrlo brzo ući u proceduru sa postavljanjem dole novog rukovodstva, sa zamenom novih rukovodilaca. Mislim da Uprava za urbanizam, odnosno Odeljenje za legalizaciju, sada mnogo bolje radi, mnogo su efikasniji i mnogo manje ima primedbi od naših sugrađana. Dobro, tako da moram to da iznesem i da kažem. Da. Dobro. Sad imam, kažem, stiglo je raznih pitanja, raznih Dobro. Ideja, raznih predloga građana. Evo imamo predlog da se u prvom i drugom tunelu koji idu prema Beloj zemlji ukine isprekidana linija i da se zabrani preticanje, da se ograniči brzina jer ljudi nam ginu najviše na toj deonici. Ali da, to bezbednost, je opet... da, bezbednost svakako svakog trenutka ne sme biti ugrožena u saobraćaju, ali ono što moram da kažem, upravljač tog puta, to je magistralni put, su Srbija, putevi Srbije. Mi možemo da preuzmemo na nas inicijativu da mi na osnovu toga pošaljemo njima zahtevi da oni to iznađu rešenje, ali to nije u nadležnosti Naravno, grada, odnosno
na lokalne samouprave. Dobro. Nismo mi upravljač tog magistralnog puta. Ulica Miloša Božanovića je preopterećena. Da li je moguće da se postave semafori u donjem i gornjem delu ulice zato što je saobraćaj velikog intenziteta i da li je moguće postaviti ogledala? Ogledala sigurno jeste, semafor. Ulica Miloša Božanovića, to je ulica na Pori. Znam da je tu zaista veliki upravo. Uska ulica i to je problem. Što se tiče ogledala, stručne službe mogu izaći odmah na teren i tu neće biti nikakvih problema ukoliko su ispunjeni svi uslovi, a samo smo sada rekli da je uska ulica, da je protok saobraćaja veliki, to može da se uradi vrlo brzo. Što se tiče postavljanja semafora, to je malo duža procedura, ali nadležne službe, odnosno stručne službe mogu da izađu na teren, da pogledaju da li imaju uslove za to, pa i to može da se uradi u narednom periodu. Ali svakako što se tiče ogledala, oni mogu da se brzo postave. Malo ste mi zbunili dok sam samo... Uska je ulica i ako ne mogu dva vozila se mi mojiđu, a i strma je. Samo da lociram gde, ali odmah sam znala da je to gore na Pori, znam, baš je teško. Jeste i uska ulica. Dobro, imamo još jedno pitanje. Jedna gledateljka se javila, kaže, ćerka je završila fakultet prirodne nauke, prosek 9, čeka posao u struci više od 10 godina, u gradsku kuću je išla više puta. Nikako da dobije posao. Pre mesečak dana je u Zavodu za javno zdravlje zaposlena jedna osoba bez konkursa. Ovako, ona je rekla da ima fakultet, je li tako, završen? Da, prirodne nauke. Prirodne nauke. Ja bih evo ovu priliku iskoristila da je pozovem da dođe kod mene na razgovor. Inače, svakog petka su razgovori sa sugrađanima u kabinetu. Od koliko? Čak od 10 sati, znači do 15 časova su razgovori, ali bez obzira na to, gradsko rukovodstvo i ostali većnici, kao i ja, primaju čak i u situacijama kad smo tu, naravno, i bez zahteva i bez neke posebne najave. Pa evo, ja našu sugrađanku pozivam da dođe na razgovor kod mene i da vidimo, jer zaista je poražavajuće, ako je to istina, a sigurno da je istina, da neko ko je završio fakultet i da ima tako visok prosek da ne radi. 10 godina. Dobro. Neka dođe na razgovor pa ćemo da vidimo šta. A što se tiče Zavoda za javno zdravlje, to pitanje zaista nije pod ingerencijom. To nije lokalna, tako je, lokalna ingerencija, tako to je institucija. To je tako, je pitanje za rukovodstvo Zavoda za javno zdravlje. Dobro. Evo, bilo je još nekih pitanja koji se preklapala. To je opet ovaj put ravni drežnik. To smo već od potrčanja do Košute, to smo odgovorili. E sada da pređemo malo neka druga pitanja. Imali smo... Vi još imate pitanja. Sad imam ja pitanja. Dobro. Mojih... Šalim se. Uvek se priča o psima lutalicama po gradu koji... Priča se o azilu za pse. Iz budžeta se odvaja dosta para i za ujede pasa i vi ste rekli da ovih dana očekujete zajedno sa Čajetinom neki dogovor da se izgradi azil za pse, međutim, evo ja ću sad, moram i da javno da kažem, prosto mi nije jasno da se godišnje potroši 10-15 miliona na ujede pasa. Ja bih zaista volio da znam ko su ti ljudi, odakle su, jer ja u mom okruženju zaista ne znam nikoga koga je ujeo pas u zadnjih 5 ili 10 godina. A možda tu ima i nekih drugih radnji koje su za neke druge službe, pa ja bih voleo da mi možda kao mediji dobijemo jedan dan neki spisak, tačno se zna kome su sredstva isplaćena, oni dobiju potvrdu da ih je ujeo pas, ko im je dao tu potvrdu, onda se grad nagodi da ne ide na sud i oni uzmu pare. To je ozbiljan problem u ovom gradu. To su ogromne pare. Da, tu
bih ja pre svega dala odgovor na dva vaše pitanja. Prvo što se tiče azila za pse, što ste pomenuli na početku, grad Užice i opština Čajetina su krenuli u zajednički projekat izgradnje azila za pse na teritoriji opštine Čajetina. Formiran je tim ispred ove lokalne samouprave, odnosno ispred grada Užica, koji je ovih dana u pregovorima sa opštinom Čajetinom. Finansirat ćemo zajednički taj projekat i u neko naredno vreme, jel tako, taj azil za pse će biti izgrađen. Što se tiče svega ovoga što ste vi tu sada naveli i sredstva koja se izdvajaju, jel tako, svake godine iz budžeta grada, da svakako postoje spiskovi i ti spiskovi su dostupni svima i tačno se zna na koji način i koliko je ko dobio i kada je mu isplaćen taj novac. I to je jedan isto od problema, ja se sećam unazad, jel tako, 10 godina. Naravno, i više. Više godina, gde je sa gradskim pravobraniocem i sa tadašnjim gradonačelnikom pokušavalo se da se iznađe jedno najbolje rešenje, ali to je i ovo sada što jel tako, je ta nadoknada, odnosno naknada za koja se isplaćuje je, opet moram reći, mnogo niža kada uporedite sa drugim gradovima. A da li je nekoga ujeo pas jednom, dva put, da li se radi o istoj osobi ili ne, ili kako vi kažete ne poznajete nikoga, ja bih rekao da je to pre svega nadležnost nekih drugih organa i da oni treba da se pozabave time, jer mi kao lokalna samouprava ne treba da to bude, jel tako, naša nadležnost. Slažem se sa vama da se određena sredstva, što se mene lično tiče, ogromna su se to sredstva koje se izdvajaju za ujede, ali neke zakonske regulative i zakone koje se odnose na isplatu tih sredstava svim onim osobama koji pas ujede moraju se ispoštovati i rešene su na drugačije, odnosno na jednom mnogo višem nivou, pa mi moramo poštovati i zakon i ono što mi kao lokalna samouprava možemo da vama pomognemo u toj vašoj inicijativi. Pa ne, moramo da, o tome javno da progovorimo. Da, konačno, svakako jer vi, u budžetu vam grada, damo, jel tako? U budžetu ono grada Užica za ovu godinu je opredeljeno 25 miliona za ujede pasa. Ja znam da se to ne iskoristi. Ma ne, to se ne iskoristi sigurno toliko. Tako je. Ali nemoguće da svaki dan po nekoga u gradu ujede pas. Znači, iako se isplati 15 miliona, to je 300 ljudi po 50.000, to je neverovatno. Znači, tu nisu jasne stvari i ovo ćemo probati da malo se pozabavimo u nekim kasnim našim aktivnostima. E sada, ja bih da pređemo sad na lepše teme. Dobro. Ono što je, da kažemo, grad Užice, vi ste pre 7 dana potpisali ugovor sa ministarkom kulture Maje Gojković i Užice će dogodine bude prestonica kulture Republike Srbije. To su ozbiljna sredstva, preko 400 miliona je vrednost celog tog projekta. Tu imamo predviđene razne aktivnosti, izgradnju čak i novih objekata, sanaciju postojećih za razna kulturna dešavanja, čak i rekonstrukcija trga, ali videli smo neki dan jednu, ja ne znam, leva koalicija neka, su rekli da se ne sme raditi nikakva rekonstrukcija trga bez javne rasprave. Dobro, je li to sve? To je sve. Dobro. Da, 2024. godine grad Užice će biti nacionalna predstavnica kulture. Potpisali smo ugovor sa Ministarstvom kulture, odnosno sa potpredsjednicom vlade i ministarkom Majom Gojković. Vrednost čitavog projekta koji je finansirana od strane Ministarstva kulture, odnosno od vlade Republike Srbije, je 294 miliona, a učešće grada Užice je 196 miliona.
Taj projekat podrazumeva niz infrastrukturnih projekata gde će biti izgrađen dečiji kulturni centar, gde će Užičani dobiti i galeriju keramike, gde će biti rekonstruisana velika sala u gradskom kulturnom centru. Biće otvoren legat akademika Ljubomira Simovića u Narodnoj biblioteci. Biće rekonstruisana, odnosno napravit će se replika kuće akademskog slikara Mihajla Milovanovića u Ribaševini i biće izrađen znači projekat neke buduće rekonstrukcije gradskog trga. Nigde se ovdje ne pominje da će biti rađena bilo kakva rekonstrukcija, a svakako da će i taj projektno-tehnička dokumentacija koja će biti izrađena biti na javnoj raspravi. Tako da, eto, pokrili smo i taj deo. Osim toga, svemo infrastrukturnih projekata, tim projektom predviđeno je niz novih programskih sadržaja u svim našim ustanovama kulture. Čitav projekat je projekat svetlosti, odnosno zasniva se na našoj hidroelektrani pod gradom. Tu moram samo da se nadovežem da ne zaboravim da je grad preduzeo inicijativu i da imamo pregovore sa elektrodistribucijom da u narednom periodu hidrocentrala pod gradom pređe na rukovođenje, da se vrati, da kažem, Užicu i Užičanima, tako da smo na dobrom putu i ja se iskreno nadam da ćemo postići to. Vrlo brzo dogovori sa njima, potrebno je da samo još nekoliko procedura završimo, ali ide se u tom pravcu, da se sada dalje nadovežem, znači niz manifestacija koje će biti ispred hidrocentrale pod gradom i manifestacije na starom gradu i sve ostale u svim našim ustanovama kulture. Da, projektom je predviđeno i rekonstrukcija, odnosno deo unutrašnjeg prostora koji će se rekonstruisati u Narodnom muzeju. Čitav kanjon reke Đetinje će biti obeležen tim solarnim panelima i bit će infopultovi. Mi smo prošle godine, i to je evo novost koju možda ne znate, nabavili električni vozić koji će biti pušten. Grad je kupio. Da, grad je nabavio. Ranije se je iznajmljivalo. Jeste, mi smo ga nabavili prošle godine. Ove godine uradili smo registraciju tog vozila pre nego što ga pustimo u promet i da ga koriste i naši sugrađani i turisti. Moramo uraditi kavanje u kanjonu reke Đetinje da bismo sprečili bilo kakav neželjen događaj da bude od stena i ostalo. To sad se trenutno radi. Završen je i tender vezan za ostatak asfaltiranja ka Staparskoj banji. Dobila ga je Niskogradnja. Ona kreće posle praznika u rekonstrukciju, odnosno asfaltiranje tog dela. Zatvara se znači put ka Staparskoj banji za vozila. Tu će saobraćati taj električni vozić gde će turisti biti voženi kroz kanjon reke Đetinje do Staparske banje koje smo prošle godine, odnosno neolitsko naselje i gore, pustili u rad. To su samo, da kažem, deo aktivnosti i programskih sadržaja. Evo, mi smo već krenuli u toku ovog meseca, bio je festival horova, to će postati tradicionalno. To je odlično. Jeste, bilo je sjajno, tradicionalna manifestacija, a evo, sa njim, da kažem, smo i otvorili početak ovaj prestonice kulture. Sve oni sadržaji koji su postojali u ustanovama kulture bit će obogaćeni, bit će niz novih sadržaja, ono što smo se dogovorili da u toku ove godine obogatimo i naše kulturno leto, tako da niz manifestacija na samom gradskom trgu, kroz neke dečije manifestacije će biti od 10. juna do početka školske godine, gde će biti obuhvaćene i razne radionice vezano i za slikarstvo i za rock muziku. Vidjet ćete vrlo interesantna dešavanja na gradskom trgu od predškolskog uzrasta do srednjoškolskog.
srednjoškolaca koji će biti u svemu uključeni. Kad ste pomenuli festival, mi imamo tu dosta festivala, ja moram da pomenem. Tako je, festival bez prevoda, ili Sljedsko srce, pozorišni, jazz festival. Tako je. I pa evo i jazz festival od prošle godine je krenuo u grad Užicu i ove godine očekujemo, tako je, kraj maja da će biti i posećeniji nego prošle godine i sa ponosom možemo reći da je jazz festival nešto što određena populacija u našem gradu, odnosno sugrađani vole i evo izašli smo i tu u susret. 10. juna moram da najavim veliki koncert Zdravka Čolića na Gradskom trgu. To će biti, zaista očekujemo veliki broj ovih naših sugrađana i ne samo iz grada ljudi, nego i sa strane, tako da eto i to je isto jedna lepa manifestacija koja će biti u našem gradu. 2023. godina, 2024. godina, sve naše aktivnosti će biti okrenute ka ovim infrastrukturnim projektima vezano sa prestonicu kulture i epicentar svih naših aktivnosti upravo će biti titula koju smo poneli, odnosno prestonica kulture 2024. I da dodamo još tu, naredne godine Užice se domaćin MOSI. Tako je. To je jedna najveća sportska manifestacija na Balkanu. Posle niza godina i dugo godina, evo došao je red i na grad Užice. Tako je, posle 50 i više godina. Tako je. Shvatili smo to zaista ozbiljno i već smo obavili niz aktivnosti vezano za MOSI igre. Napravili smo i neku saradnju i sa Novom Varoši i neka njihova iskustva. Smo čuli od njih. U svakom slučaju ono što mi moramo uraditi to je rekonstrukcija atletske staze i još nekih drugih projekata. Možda delimična, ne verujem se. Tako je, ne, naravno, delimična. Ali već je napravljen plan aktivnosti, napravljen je tim ljudi koji je već krenuo u realizaciju svega onoga što je neophodno da budemo dobri domaćini MOSI igara. I evo za sami kraj, kad smo pomenuli rekonstrukciju trga i mislim da ste svi ostali nedorečeni na prošloj sednici Skupštine, kad je bilo postavljeno pitanje oko onog placa i srušene pošte. Molim vas, srušena pošta nije u nadležnosti... To nije u nadležnosti grada. To nije u nadležnosti grada, to moram da kažem, to je svojina Republičke direkcije za imovinu. Oni raspolažu šta će se dalje dešavati sa tom lokacijom. I ljudi možda misle, zato što ovdje sada Bioktoš naplaćuje parking, da je to vlasništvo grada. To uvijek kažem, ljudima moramo pojasniti šta je čije. Onog trenutka, znači, odnosno nakon, nažalost, toga što se desilo da je pošta srušena, oni su dobili svoje prostorije, odnosno sada gde se nalazi pošta i sve ono što je bilo u njihovoj ingerenciji tog trenutka je prebačeno na državu jer njihov problem prostorija i objekta i zgrade je rešen time, a sama lokacija srušene pošte je vlasništvo države Republike Srbije, odnosno u ingerenciji njihovo i oni će u narednom periodu vidjeti šta, a Bioktoš jeste tu bio, jer smo iskoristili, da kažem, priliku da problem parkiranja delimično, jel tako, rešimo sa tim prostorom koji je stajao tako godinama, jel tako, tu bio, pre svega neuređen, izgledao tako kako je izgledao. Mi ga jesmo svakako asfaltirali, ali na ono što smo i dobili sredstava prilikom naplate, jel tako, je sigurno pokrilo sve te troškove do sada, ali to je zaista... Grad nema ambicije da kupi taj prostor. Grad nema ambicije da kupi taj prostor. Grad bi najviše voleo da ukoliko postignemo neki dogovor da nađemo neko rješenje sa Republičkom direkcijom za imovinu, da oni to nađu načina kako da predaju na upravljanje gradu, odnosno da to postane naša svojina, ali verujte mi, to već je bilo nekoliko pregovora, ne ide baš tako jednostavno i lako, ali nećemo do zadnjeg odustati. Treba se boriti. Tako je. Dobro, evo ja mislim da smo za večeras dosta pričali, odgovorili na dosta pitanja i neke
da kažem, dileme razjasnili. Ništa drugo nego hvala vam na gostovanju. Hvala i vama i nadam se da sam odgovorila gledaocima na pitanja. Izvinjavam se ako nešto nisam imala ovaj odgovor, ali ono što ipak u ingerenciji lokalne samouprave, odnosno grada Užice, mislim da sam dala odgovore. Hvala vam što ste mi pozvali u vašu emisiju. Hvala još jednom, poštovani gledaoci, i vama hvala na pažnji. Vidimo se u naredni ponedeljak.